Marko Dolaš. On uopšte on nije opterećen tim. Dobro jutro. Dobro jutro, Irina. Dobro jutro, Milomire. Evo, nalazimo se u operativnom centru Ministarstva unutrašnjih poslova. I sada moramo da budemo ozbiljni. Naravno, nešto kasnije ćemo biti neozbiljni. Sa nama je gospodin Slaviša Ljubisavljević i reći će nam iz operativnog centra Ministarstva unutrašnjih poslova, reći će nam kako su protekla 24 časa kada su u pitanju krivična dela. Dobro jutro. Dobro jutro vama i gledocima iz Operativnog centra MUP-a Republike Srbije. U proteklih 24 časa ukupno je evidentirano 99 krivičnih dela, od kojih je 38 sa nepoznatim izvršiocima. Od težih krivičnih dela izvršeno je jedno krivično delo razbojništva i jedno krivično delo razbojničke krađe. Inače, narušavanje javnog reda i mira u većem obimu nije bilo, a ukupno je evidentirano 100 požara u kojima nije bilo poginulih lica. Kažite nam što se tiče saobraćajnih nezgoda, kako su protekla 24 časa? Kada je reč o saobraćajnim nezgodama, dogodilo se 89 saobraćajnih nezgoda u kojima su dva lica izgubila život, a 47 lica su teže i lakše povređena. Na teritoriji grada Beograda je evidentirano 40 saobraćajnih nezgoda u kojima je jedno lice izgubilo život, a 9 lica povređeno. Još jednom apelujemo na sve učesnike u saobraćaju, a posebno na vozače, da poštuju saobraćajne propise, da prilagode brzinu uslovima i stanju na putu i da ne upravljaju vozilima pod uticajem alkohola. I kažite nam kada su u pitanju granični prelazi, koliko su, da li ima dužih zadržavanja? Prema informacijama koje smo dobili od kolega iz Uprave granične policije, imamo zadržavanja na izlazu iz zemlje za teretna vozila i to na graničnom prelazu Batruci 300 minuta, na graničnom prelazu Šid 240 minuta i na graničnom prelazu Horgoš 120 minuta. Na ostalim graničnim prelazima nema dužih zadržavanja. Hvala vam, Slaviša, mnogo na ovim informacijama. To bi bilo to iz operativnog centra Ministarstva unutrašnjih poslova. A što se tiče emocionalne pismenosti, ja sam emocionalno pismen, ja gajim emocije prema ženama, osobito prema Penelopici studio. Možda si onda i nepismen. Hvala najljepše Marku Dolašu. A profesor dr. Milan Milić, psihijatar, gost našeg jutarnjeg programa. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Evo, malo pre sam pitala i našeg dragog gosta, retko ko se bavi time da li je emocionalno pismen ili emocionalno inteligentan. Za inteligenciju je i krenula priča poslednjih godina. A šta je u stvari emocionalna pismenost? Da li mi znamo da pročitamo sebe, da pročitamo druge? Pa, dobro ste to uvezali. Emocionalna inteligencija bi bila neki, ajde da kažemo, popularan termin za faktičko određenje emocionalne pismenosti. Odnosno, iza emocionalne inteligencije stoji emocionalna pismenost. Ja volim da kažem... Mada u onoj knjizi emocionalna inteligencija stoji. To se sve svodi na snalaženje u društvu i osnovna ideja sila Boga nemoli, kako da se dodvore nekom moćnom. Otprilike to je tema... Vi to kad prepričate tako. Ne, to je tema one knjige emocionalna inteligencija koja je jako popularna kod nas. Jeste, da. Pa dobro, svakako neko to zove ovako, neko onako, ali u suštini jeste... Kod nas prost narod zove uvlačenje, znamo gde. Ovo, u ovom slučaju, ono na što ja mislim, to je jedna azbuka, azbuka koju treba da savlada svako od nas. Nažalost, tu azbuku nas niko ne uči, ne postoji škola za to. Jednim delom se rađamo s tim, to je onaj jezik komunikacije, one neverbalne koju prepoznajemo svaki dan i registrujemo, mada ne osvešćeno, kroz naše svakodnevne interakcije s ljudima. Međutim, jedan veći deo toga što nam nedostaje, to je taj odnos prema nama samima. Dakle, ona komunikacija sa samima sobom. Razumeti poruke koje dolaze iz našeg unutrašnjeg prostora. A to je malo složenije nego što na izgled ovako se čini, s obzirom da je taj naš unutrašnji prostor za većinu ljudi potpuno nepoznat teren, da ne kažem nepoznata zemlja. Vrlo često čujemo svaki dan, uradio sam ovo ili ono,
a nisam hteo ili mislio sam da ne odem negde pa sam otišao ili odabrao sam... A pogotovo onaj izraz kod nas da svako ne znači da i svako da znači ne. To je otprilike tako, pa da bi ja dodao da i naših ne mogu, imamo previše u odnosu na istinitih neću. Ja kažem nekih 90% naših ne mogu je faktički neću. Tako da, to jer su je neke... kao sramota reći neću, za bilo što. Da, to nije popularno, to nas uče, to je lepo vaspitanje, to ponesete iz porodice, pristojno je reći ne mogu, nije pristojno reći neću. A je lepo vaspitanje emocionalna inteligencija, emocionalna pismenost? Pa delimično. Ali nije, često ljudi iskonski, prosti ljudi imaju tu emocionalnu pismenost, a čak... ovi... Pismeni nemaju. često... Ima toga. Ima istine. Ima toga. I oni iskonski osjećaju. To je tačno. To ste dobro isto zapazili, s obzirom da ljudi koji previše pridaju značaj razumu, razum i um, to su dve naše kognitivne onako funkcije ili sluge onoga što treba da, preko čega treba da realizujemo naše potrebe u ovom svetu. E, kad neko predimenzionira to, a to su obično ljudi koji su školovani, pogotovo ljudi ovako iz tehničkih struka, to često imam, recimo, ljude sa elektrotehnike koji važe za vrlo inteligentne ljude, ali što se tiče emocionalnog dela, tu su vrlo tanki. Kažu da su drveni, da... Da, imaju problem da razumeju sebe, zato što je taj predimenzionirani razum koji je inače usmeren ka spolja. Znači, to su neke naše sposobnosti. Bude u sukobu sa emocijama, je li tako? Tačno, odnosno oni su previše bacili akcenat, oni su nabaždareni na spoljašnji svet, oni razumeju i sklapaju kockice vrlo dobro, odlično rade testove, ali kad ih pitate šta zaista se u njima događa, tu je već tišina. Ali ima još nešto, kada govorimo ne mogu, a izričiti smo da u stvari neću ili kad radimo nešto zato što neko drugi očekuje od nas. Kad bi rekao, to je uvreda. I kad radimo prosto u neskladu sa svojim emocijama, mi onda nekad osjećamo i fizičku bol i mučninu i osjećamo neke prve simptome pa mislimo da je neka fizička bolest u pitanju pa se obraćamo doktoru, da li kardiologu ili ne znam kome, a u stvari su emocije u problemu. Da, pa dobro, to je tačno, znate, neodvojiv je naš psihički od fizičkog života, od starih Grka pa na ovamo, o tome svi pričamo, ali nažalost i dalje je akcenat na telu. Telo je ovako postalo jedan totem današnjice i svi se bavimo time, a duša se nekako podrazumeva. Međutim, a duša je naše osnovno određenje, to je ono što nas kvalifikuje i razlikuje od ostalih bića na ovoj planeti. I kad to zapostavite, morate negde platiti. Znači, ili kroz psihičke probleme, ili kroz fizičke. Vrlo lako i ne postoji faktički fizički problem u kome nemate psihogenu komponentu. To je sad sve izraženije, da kažem, malo više se akcenat stavlja na to, ali to je još daleko, daleko od onoga što bi trebalo u svakom problemu koji imamo. Znači, nema, prosto, te stvari su vrlo izmešane. Vi ne možete odvojiti te stvari u našem svakodnevnom funkcionisanju. Ako trpi jedno, trpeće i drugo. Samo je pitanje, kažem, mnogo češće trpi telo od duše nego duša od tela. Da li smo na putu emocionalne pismenosti, ako znamo bar da izrazimo osjećanja, da znamo kad smo srećni, kad smo ljuti, kad smo tužni ili kad ne znamo, neki ne znaju da definišu šta u stvari osjećaju. A pa to je jako često. Ne znaju da se izraze, ne znaju da to pokažu. Da, to je apsolutno tako. Drugo i sramota je pokazivati osjećanja. Ima jedna stega koja postoje. To su sve ozbiljne teme. Sad načinjete, gospodine Mariću, jako široke teme. Ali ja ću vam ukratko reći da svakako to stoji. Oboje ste rekli nešto vrlo važno. Znači, emocije, prvo, mnogi ljudi ne umeju da imenuju, a jeste početak znati dati im ime i prezime. U stvari, ime i damo. Recimo, mi kažemo, osjećam se, ne znam, ljut sam ili sam besan. Međutim, ako pitate ljude zašto, da li umeju da objasne zašto, to je ono što mi zovemo psihološka pozadina te emocije, onda tu već nastaje problem. Ili ono drugo pitanje je šta ih čini srećnim i tu retko ko zna da da odgovor. Pa naravno, pa to je taj deo nepoznavanja sebe. Šta nas čini srećnim, zašto smo danas nervozni, zašto smo razdražljivi, zašto
smo, ne znam, bili tužni ili ovako onako. Znači, početak jeste to imenovanje, a kako kaže gospodin Marić, svakako i ispoljavanje tih emocija je diskutabilno. Uvijek postoji način, ako čak i nema prostora se ispolje, morate im dati kredit da postoje. Jer ako emociju sabijate, onda je to veliki problem. Znači, prvo, i gubite kontakt sa sobom, sa svojim unutrašnjim svetom, ne razumete sebe, jer emocije su put do našeg bića, do one istine u nama. A drugo, ta sabijena emocija ili potisnuta emocija kroz vreme pravi svakakve probleme. Pogotovo neke intenzivno, da kažemo, šaržirane, nabijene emocije, kao što su te agresivne emocije iz agresivnog spektra, pa čak i neke ovako zadovoljstva. Postoje porodice u kojima, recimo, nosite poruku, ima ljudi gde je zabranjeno biti srećan. Jer kad su deca srećna ili... Da je to nepristojno. Da je to nepristojno, da se blesa, da je to ružno. I kad vide nasmijanog čoveka, kao da to neko sve to... Ivo, gledam se na vezi. Dobro jutro. Dobro jutro. Jeste vi nasmijeni? Jeste raspoloženi? Ja jesam uvek. Osjećam se po glasu da se nasmijeni. I želela bih da vas sve pozdravim i da pitam doktora. Hvala. Da li ako čovek, recimo ja, stvari pre oseti no što se dese pripada emocionalnoj inteligenciji ili intuiciji. Ali ovom prilikom htjela bih da kažem jednu definiciju intuicije koju sam davno naučila, da je to uzvišen moment rešavanja problema od strane jednog umetnika, po znacima navoda. To nas je profesor još nekada u gimnaziji učio. Dakle, stvari prvo osetim, pa se tek ona zaista dese, smatram da imam jako dobru percepciju. Čemu to pripada? A šta ste vi predosetili pa vam se desilo? Pa mnogo toga, za ljude iz okoline. To je za Marića tema, molim vas, pa ne. Optimistično, primetim da li je neko dobronameran, zlonameran. Prosto osetite čoveka, jel? Ne da vas prevariti taj prvi utisak. Da, ne ulazim nikada u intrige, prosto se udaljim. Osjećam kako neko diše, koji je preko puta mene, naspra mene i tako dalje. Znači, čemu to pripada? Zahvaljujem se unapred. Hvala i vama. Pa to i prosjetljivost možda je. Pa to su senzibilni ljudi. Možemo reći da je ona vrlo empatična osoba. Empatija je to uosećavanje. Ulazimo u kožu drugog, razumemo njegove emocije. Emocije opet šalju najpreciznije poruke. Onoga što taj drugi hoće da nam kaže, ali generalno mislim da gospođa priča o intuiciji, za koju postoji mnogo definicija od neposrednog saznanja i neposrednog puta do istine, pa do onog spoja znanja i iskustva. Svakako polje intuicije je nedorečeno. To je neko naše šesto čulo koje ne možemo definisati, a neki ljudi imaju tu mogućnost da pretpostavljaju ili vide malo više. To nije dokazana stvar da je to moguće. Ali postoje tako i urodivi ljudi koji... Ja verujem da postoje. Znate, Jung je pisao o tim prospektivnim snovima, o nečemu što mi nosimo kao talog i kolektivno nesvesno. U suštini, pošto se neki naši... Pa znate da i fizičari govore da postoji mogućnost, neka teorijska, da postoje ta neka, nije vreme kontinuum i linearno, nego je cirkularno, otprilike u jednom trenutku živimo u sva tri vremena, prošlo, sadašnje, buduće. Svakako tema za onako malo mistična, ali neke stvari sigurno da postoje, to pokazalo se nekad tačnim. Imamo još jednog gledalca na vezi, dobro jutro vam želimo. Dobro jutro, pozdravljam sa gospodom studiju, ali imam pitanje za doktora. Mene su celog života zlostavljali od malena, na primjer. Kao kockicu bacali, pa se nisam dala, pa ceo život, traume. To bi trebala emisija da traje 2-3 sata, kad bi ja počela da pričam. Ja neki put padnem, pa se podignem, pa padnem, pa se iskukam, pa padnem, pa što? Kako da se ja sad izborim sa svim tim, a već me stiže i starost, 45 godina? Dobro, 40-te baš nisu starost. Kao prvo ne stiže vas starost, ja sam to htjela da kažem. U svijetu ste mladosti, život je pred vama. Tako je, pa nije baš da nije starost. Ja mislim da ste u najboljim godinama da jednom prekinete taj niz, a kako se... Taj niz prekida. U stvari, ja sam tako i došao do tog nekog svog načina u rešavanju ljudskih problema.
to lečenje istinom kojim se bavim, jer ja mislim da sve ono što nam promiče, sve laži u kojima živimo, ne mogu da traju i ne mogu nikad biti trajna rešenja. Verujem da ljudima promiču neke stvari koje skrivaju od sebe, osvešćeno ili neosvešćeno. Dokle god se to događa, to će donositi problem za njihovu dušu i ispunjenje njihovog života. Tako da, verujem da i ovom gospodinu nešto promiče i da bi to trebalo sa sobom da raščisti na ovaj ili onaj način. Da li da počne da se bavi nekim, odnosno da počne da ide na neku vrstu psihoterapije ili da počne da čita neke pametne knjige, zašto da ne, one daju razne dobre ideje za razmišljanje. Često čujemo da neko kritikuje ponašanje nekog drugog i kaže da sam ja na njegovo mesto, ja bih tako, pa zato ne mogu da prihvatim njegovo ponašanje, jer ja, da mi se to i to dešava, ja bih to mnogo bolje. Šta to u stvari govori o nama? Pa to je onaj kibicerski stav, znate, ono sa pored table, onaj šahovski termin, uvek gledaju ljudi bolje i više kad je u pitanju nešto što se njih ne tiče. Međutim, uglavnom je to potreba da pametujemo, da se istaknemo, da dominiramo, da budemo negde važni u društvu i ti saveti uglavnom o tome govore. Kako da vam kažem, saveti se ne daju ako vam ih niko ne traži, a bojim se da kod nas postoji malo i kulturološka odlika da mi savetujemo stalno i to negde nama daje značaj, a malo nam pravi i otklon od naših problema. Ali mi, evo ova gospođa kaže da ceo život je bila zlostavljena. Sigurna sam da ona prva želi da se nešto promeni, ali možda ona zaista na identičan način živi, ima odnose identične prema ljudima, onda negde u začaranom krugu. Koliko se plašimo promena i kad nam je tu rešenje na dohvat ruke? Pa plašimo se i te kako. Pa pazite, promena je novo, novo. Promena je novo. Ona uključuje nešto što je nepoznato, nešto što je nesigurno. Ona u nama proizvodi uvek strepnju. Niko ne voli promene. A čak ostaje u lošim okolnostima jer se navikao na loše, pa kao bar znam, bar mi je poznato. Pa i poznato loše je upravo ste nekad nama prihvatljivije od nepoznatog potencijalno dobrog. Tako da ljudi ne vole promene, a ja govorim o istini zato što kažem istina nema alternativu. Laži mogu da budu, one su beskonačno maštovite, ali istina je samo jedna i kad dođete do toga dalje više nema. Možda je čovjek srećniji u laži nego u istini. Apsolutno. Jer kad mu je sve jasno, on se suočava i sa nepravdom i da su ljudi pokvareni i zli. Ne mora na svakom čoveku da to dokazuje. Pa dobro, ali čujte, laži su zato i došle u ovaj svet, da nam ga učine lepši, lakše, podnošljivim. Sad je laž postala najveća istina, istina prava je banalna. Ima toga, naravno, ali vidite, na duge staze laž vam je kao jedna, ono što mi zovemo u farmakoterapiji, placebo. Vi ne možete se hraniti lažima, odnosno, kako da vam kažem, duša traži hranu kao i telo. Sad to deluje možda patetično, ali je tako. Vi morate vašoj duši dati neki kvalitet da bi ona mogla da jača i da raste. Ako je hranite stalno onako lažima, ona će biti pothranjena. A kad je duša pothranjena, onda imate svakakve probleme. Znači, na kratke staze laž može doneti neku dobit. Na duge staze ona je uvek propast. I evo, pomenuli ste malo pre empatiju, pa bih voljela možda da završimo sa tim. Negde i mi smo pokazali u mnogim situacijama da smo... Da, saosećanje narod. Od prilike, saosećanje vezujemo za stanje u kojima je neko tužan, pa onda saosećamo, ali ovo je uosećavanje. Znači, to je svakodnevno, kao što ja sad i vi komuniciramo i mi negde prepoznajemo emociju koju doživljavamo. Možda one nekad senzibilniji ljudi osete finije emocije. Oni koji su manje senzitivni, samo one koje su baš upadljive. Ali mi kao narod mislim da jesmo... Za njih kažu da su bezdušni, da... Da, da su površni, bezdušni. Površni, tako je. Pa mislim da smo mi kulturološki senzibilni ljudi, da mi dosta toga osjećamo, nismo tako, da kažemo, zatvoreni, distancirani, kao što je to recimo ovi, kao što su ovi na zapadu. Pa sve što idete više ka istoku, taj empatski nivo se povećava. Slovenska duša. A s druge strane, to nije normalno da čovjek preuzima tuđi bol, tuđu nesreću.
bolje da preuzima tuđu sreću. Pa dobro, ali to je ono što, od čega ne možete da se odbranite. To je jače od nas, jer mi smo stalno u interakcijama, mi stalno razmenjujemo poruke. Hteli ili ne, mi osjećamo ljude. Kao kad uđete u lift, ništa ne prišate, a svašta se tu osjeća nešto kod svakoga od nas. Profesore, hvala najlepše što ste bili gosti, što smo razgovarali na ovu važnu temu. Ne treba da zaboravljamo naše emocije i sve ono što osjećamo iznutra i da naučimo kako sve to da izrazimo, a kad nam zatreba pomoć, zvaćemo vas ponovo da nam gostujete. Hvala puno. Hvala, posle reklama, nove teme u našem jutarnjem programu.